ptici jurimo, priča počinje, točkići jurimo, pravac igranje. Čika zmaj ima priču za nas, a svi je čujemo, možda škurke igraćemo, mi to jedva čekamo. Točkići jurimo, priča počinje, točkići jurimo, pravac igranje. Tik tak, tik tak, vreme je, zakotrljaj na polje, kada svi smo zajedno, to je najbolje. Točkići jurimo, priča počinje, točkići jurimo, pravac igranje. Strašne noćne vrm vrm stvari. I onda je razbijač zgrabio mala kola vilicom čeličnom. I kažu da se nikada više za njega nije čulo. To je samo jedna od onih urbanih legendi, zar ne? Da, to je samo jedna od onih urbanih legendi, zar ne? Šta je to bilo? To je nestvarno. Ja mogu da pobedim toga kopača bilo kad. Da, nikada nas neće stići. Znaš, mislim da je film baš zabavan i gledat ću ga opet. Ja isto. Baš je točki častičan. Šta ti misliš, Žirka? Da li si se ikad osjećao uplašeno nakon neke strašne predstave? O, ja isto, kada sam bio mlađi. Pa, i Žirka se uplašila poprilično. Gorivo. Nema ničega u mraku, jel tako? Tako je. Ali nije na odmet i proveriti to. Ima li koga? Šta radiš ovde? Htela sam malo da igram karte. Da li mogu da uđem? Ali jako je kasno. Kako nisi umorna? Nisam. Odmornija sam nego što sam ikad bila. Izvini, Žirka. Moram da odmorim svoj motor. Laku noć. Hej, ko je za malo kotrljenček futbala? Žirka, u mom si timu. Samo vi igrajte, ja nešto nisam za igru danas. Ali čekaj, ti voliš kotrljajući futbal, Žirka. Upravo je, neće biti isto bez tebe. Hvala vam, ali mislim da ću ovu rundu presedeti. Ako ti tako kažeš. Vrm, vrm, zakotrljajmo!
Žirka, tvoj osjećaj za vreme nije baš najbolji. Došla si u pola noći. O, znam ja koje je vreme. Vreme je za gledanje u zvezde. Hajde, svaki točkić. O, vidim Veneru. Pogledaj ti samo taj mesec. Zabrinuti smo za tebe. Si li dobro, Žirka? U pravu je. Nećeš da igraš kotrljajući fudbal. I budiš na susred noći zbog nekih ludih stvari. Izvinite, samo u poslednje vreme ne mogu da spavam noću. Zašto ne možeš? Obećajte da se nećete smejati. Naravno da ti se nećemo. Nećemo. A naravno da nećemo. Ponekad se osjećam kao da se čudovište krije u mojoj sobi. Znam da je to blesavo. Ne, nije. Ne mislimo da je blesavo. Stvarno? Stvarno. Svi se uplaše ponekad. To je istina. Ja se stvarno plašim grmljavine. Ja se jako plašim. Izvinite. Kukavice, ja se nikada, ali nikada ne uplašim, jer ja sam maži. Osim ponekad. Žirka, ne postoje čudovišta. I mislim da možemo svi da ti pomognemo kako bi se osjećala bolje. Vrm, vrm, zakotrljajmo! Zakotrljajmo! Svaka čast svima! Ako bilo ko pokuša da uđe u sobu s ovim zamkama, bam! Uhvatit ćemo uljeza. A? A? Čuo sam šta ste uradili za Žirku. Volio bih da vam poklonim i moja svetla, ako mogu da vam pomognu. Vidiš li, Žirka? Ova svetla, zamka i zvučnici povezani su ovim kanapom koji je obmotan oko vrata i prozora. Ako iko pokuša da uđe u tvoju sobu i... Našao se malo! Ko je ugasio svetlo? Znači to se desi! Izvini, Banji, ali sad makar znamo da zamka radi. I Žirka konačno može da se naspava. Šta je to? Možda je čudovište? Žirka, jesi li dobro? Izvinite, točkići, mislila sam da je čudovište, ali je zapravo samo grana udarala u moj prozor. Volela bih da nisam tako velik plašljivi auto. Znate, ja sam se plašio da budem sam u mraku, he? Ne veruješ, ha? Mislio sam da se strašno čudovište krije u ormanu. Plašio si se? Nego šta? Normalno je da se mali točkić plaši ponekad, ali znaš, sećam se nečega što je učinilo da se osjećam mnogo manje uplašen. Da, i možda baš upali. Hajmo, Spideru, imamo posao da obavimo. I kako bi mogli da pomognu točkiću koji se plaši da bude sam u mraku? Bio je ovo naporan dan. Mora da si umorna. Čekaj, ne moraš da ideš. Ima još svetla napolju. Ili možemo da odemo u tvoju kuću. Mislim da te unutra čeka neko koga bi volela da upoznaš. O? Hajde. Čekaj me. Ta-na! Ovo smo napravili za tebe. Oh.
Sada imaš posebnog drugara i nećeš više nikad biti sama i uplašena. Svi smo se potrudili i uspeli. Nije loše, ha? Šta je bilo? Žirka, a? Ne dopada ti se? Da li mi se sviđa? To je nešto najlepše što je ikad iko radio za mene. Hvala puno. Hvala, točkići. Srećice, evo njega opet. Razarač, najstrašnija stvar. Ništa ne može da ga zaustavi. Svakako ne bih volio da im se nađem na putu. Oho, nije to tako loše kad imaš pravog prijatelja. Vidite, svi se ponekad uplaše. Ali sa prijateljima i malo pomoći možeš se osjećati mnogo bolje. A, voleo bih da imam prijatelje kao što su oni. Vrm, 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 točkići jurimo, priča počinje. Točkići jurimo, pravac igranje. Čika Smajk ima priču za nas, je čujemo. Možda žmurke igrat ćemo, mi to jedva čekamo. Točkići jurimo, priča počinje. Točkići jurimo, pravac igranje. Tik tak, tik tak, vreme je, zakotrljaj na polje. Kada svi smo zajedno, to je najbolje. Točkići jurimo, priča počinje. Točkići jurimo,